Pa slušaj, ja sam sad zlatni dečko, šta, ja sam jednostavno zlatan. Pored glumca Tonka Lonze, nagradu grada domaćina dobio je i glumac Drago Čumić Čuma. Da li je Drago još uvek dečko koji obećava? Da li je to priznanje za celu Čuminu generaciju? To je, nisi me prvo pitao šta meni znači ta nagrada, pa da ti ja kažem da mi to znači veliko priznanje i veliku obavezu i da je to priznanje moje čitavoj generaciji, da. A ovo za dečka koji obećava? Pa, naravno. Inače, na zlatniku nagradi grada domaćina je tvoj omiljeni lik, Rimski Novčić. Da, Rimski Novčić. Ja, to je prvi put držim zlato u ruci. To sam vidio jedan mali talir moje babe i sad. Evo to ovde sam dobio od Vrnjačke banje. To sam vidio jedan put. To je zlatnik koji ona ima, to je, kako se zove ono? Ona je Napoleon. Napoleon i ima onaj poslužavnik sa kraljicom Natalijom. Ovo je sa Konstantinom, pa Natalij i Konstantin. Da, će kraljica Natalija i kralj Konstantin konačno budu na istom poslužavniku. U šifonjeru kod moje babe. Drago, svakako ti nije poznato da su u stvari izvore u Vrnjačkoj banji otkrili vojnici dve postaje Klaudijevih legija, u stvari Klaudijeve sedme legije koje su se nalazile ovde u Gračacu i u Vrncima. Rekao si da si davno, davno bio u Vrnjačkoj banji i da te sve ovo iznenađuje sa kakvim utiscima polaziš iz Vrnjačke banje. U jednom nezvaničnom delu razgovora pre nekoliko sati rekao si kada budeš stigao u Beograd kako ćeš da nazoveš svog omiljenog profesora i da mu kažeš da... Eto, sam ja pričao za Milivoja Živanovića kada je bio u Moskvi, pa igrao Jegora Buličova iz Svete ovacije, posle, pre nego što je dobio tu medalju Stanislavskog. To je jedini živi glumac sa strane van Sovjetskog saveza koji tu medalju dobio i onda je u tim najluđim tim trenucima dok se dizala zavesa 40 puta gore dole, da su Rusi bacali cveće, plakali sa strane i oni i naši glumci i Milivoja, on kaže, vidite li vi koliko ovo traje? Ja onda se sjeti i kaže, pička mu baterina da mi vidi sad onaj zikao po Zarevcu kad je rekao da od mene ništa neće da bude. Što si rekao za Vrnjačku banju, ja se sjećam te, ja ne mogu bez babe, znaš. Opet, moja baba je dolazila ovde u Vrnjačku banju i polazila je iz Čačka vozem. Voz je bio ćira i onda pođe ona i baba i deda i njena komšenica i njen deda. I onda su oni nosili su jorgan, jastuk i čaršove i preslake. Uđu u voz, sednu, jedno sat, tipa pre nego što pođe voz, izvede pile, počne da jede, ja joj stojim ispod, čekam dok ne... Čekaš pile? čekam, udarite batak neki po glavi i onda oni krenu. Ćao baba, srećan put za Vrnjačku banju. Drago, za kraj, jesi li se odmorio ili umorio u Vrnjačkoj banji? Pa slušaj, ja sam sad zlatni dečko, šta, ja sam jednostavno zlatan. Bio je to dečko koji obećava dobitnik nagrade grada domaćina, glumac Drago Čuma. Sa zlatnom podlogom.